Obnavljamo našu rubriku Lepa vest. I evo prve lepe vesti. Ovo je krštenje Mihaila Jakovljevića, sina Danila Jakovljevića, upravnika farme svinje Nukleus Agrara. A za krštenje Mihailo je dobio kamion da vozi svinje. Evo, ostalom poslušajte kako je opasan ovaj mali. Šta najviše voliš od mene? Ne tebe. Pali. Šta ćeš ti da teraš u kamionu? Svinje. Čestitamo od srca krštenje sina, bratanci i unuka porodici Jakovljević, našim poznatim proizvođačima i trgovcima svinjama. Evo još jedne lepe vesti, potpuno neočekivane. Pre par nedelja gledali ste priču o ljudima koji su toliko radili u proizvodnji cveća da su ukrasili stotine svadbi, a živjeli su praktično u divljem braku sami. E pa to je rešeno. Vesna Stević i Dragan Stamenković su se posle više decenija braka na divlje zaista i venčali na kolektivnom venčanju, a kuma im je bila naša draga koleginica, novinarka RTS-a Milica Bačić, na čiji su nagovor se konačno i uzeli. Nekim je sa srećom. Vesna i Dragane, želimo vam sve najbolje, a vi nam šaljite vaše lepe vesti ukoliko ste učestvovali u stvaranju dobre zemlje. Poštovani gledaoci, videli ste dakle lepe vesti i ne zaboravite